Spavaš sa njim, tuđa ženo. Bivši dečko, Đejli Ramović, šokirao je javnost novim potezom. Ne miri se sa tim što mu je Jakov preoteo devojku. Bivši izabranik Đejli Ramović, Bojan, izazvao je veliku pažnju nakon nove objave za koju mnogu sumnjaju da je posvećena upravo njoj. O navodnoj vezi Đejle Ramović i Jakova Jozinovića domaći medije ne prestaje da bruje, a brojne špekulacije se samo nižu. Iako još uvek nema zvanične potvrde, neki veruju, dok drugi sumnjaju u to. Međutim, pojedini akteri koji su uviđeni u priču svojim postupcima sve više intrigiraju javnost. Naime, pevač i glumac Bojan, koji je pre Jakova bio sa Đejlom u romantičnoj odnosi, svojom novom objavom je iznenadio ljudi na društvenim mrežama. Ova ljubavna afera me nije ni malo iznenadila. Družiš se sa Bojanom i krišom mu preotimaš devojku. To je mimo svih korekta i svih kodeksa. Kod Bojana ideš kući da ti pomaže da praviš pesme, a u međuvremenu mu ostavljaš djevojku. Ovim rečima je Bojan šokirao svoje pratioci na društvenim mrežama, a sada je ostavio i njegov snimak. On je dodao ulje na vatru. Na snimku se vidi kako Bojan u sevdahu uz pesmu Ko si ti, Saše Matić i Aleksandre Prijović. Ono što posebno izaziva pažnju u ovoj objavi jeste deo pesme Spavaš s njim, mene dozivaš tuđa ženo. Zbog toga mnogo su pomislili da je ovo način da provocira bivšu devojku. Iako nema zvanične potvrde da je ova numera posvetena Đejli, video je osvanulo i momentalno se raširilo na svim mrežama.